Laga, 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 laganica, da pevamo i pijemo naša pića. Laga, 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 lagano, haj zapevaj s nama moje maleno. Laga, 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 laganica, da pevamo i pijemo naša pića. Laga, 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 lagano, haj zapevaj s nama moje maleno. Laga, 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 laganica. Poštovani prijatelji, dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Laganica na televiziji Top TV. Dobrodošli u jedan serijal koji zaista predstavlja nešto posebno na ovim našim muzičkim prostorima zbog toga što se u ovoj našoj emisiji svira uživo, peva uživo i verujem putem malih ekrana prenosi se na pravi način onih istinskih muzičkih emocija kako to samo znamo i umemo mi ovde na Top televiziji. Ubeđen sam da će tako biti i večeras, jer zaista imamo kvalitetne muzičare, imamo kvalitetnog gosta i ubeđen sam, dragi naši prijatelji, da ćete posle večerašnje emisije zaista zaključiti ono što ja znam unapred i što ću vama pokušati da predstavim kada je u pitanju naš večerašnji gost, a to je da, hvala Bogu, imamo još jednog kvalitetnog pevača, jer ako želite da pokažete svoje kvalitete, onda prosto morate da pevate uživo. A u ovoj emisiji, to sam hiljadu puta naglasio i znam da je velika gledanost upravo zbog toga što u ovoj emisiji prosto vidite ko zna i ko ne zna. Nema sredine. I zbog toga bit će mi drago da posle ove emisije život mog gosta promeni se i tekako na bolje, jer on to zaslužio svojim radom, svojim znanjem i svojim umećem. A ko je naš večerašnji gost? Naš večerašnji gost je Roki Begović. Roki koji nam dolazi iz Resnika, to je naselje u Beogradu. Roki koji već dugo godina radi, kao i mnogi ljudi, počeo je sa harmonikom, ali hvala Bogu, našao je svoj put i sada unazad nekoliko godina toliko na raznim veseljima, ne samo ovde kod nas, nego i širom Evrope, zabavlja ljude. I ono što prezentuje Roki, to cenim, ide težim putem, prezentuje istinsku narodnu muziku, ne svira turbo folk, ne svira novokomponovene, ne peva novokomponovene numere, već jednostavno čuva neku našu tradiciju i zbog toga još jedan put na samom početku, možda sam malo više rekao, ali morao sam da upoznam naše gledalce sa tobom. Još jedan put čestitam ti, Roki, na tome i drago mi je što ćeš biti gost ove kultne emisije. Hvala puno, hvala na lepim rečima. Veliki pozdrav tebi i svim gledalcima Top televizije. I baš onako kako si rekao, prezentujem našu muziku, pravu, narodnu. Možda to nije toliko popularno danas, ali ja mislim da je to pravi put da bi čovjek prosto sačuvao svoj identitet, svoje korene i svoju tradiciju. Pa jeste tako, a to sad da li je popularno ili nije, mislim da je... To je već i za diskusiju, ali tako? Mislim da jeste, kako vreme prolazi, da je sve popularnije. Jedno vreme je bilo malo to kao kad krene ta muzika, kao daj nešto brže, nešto modernije. Međutim, vraća se to polako i mislim da će to ipak da bude kao nekada što je bilo. Roki, da li se slažeš? Ja sam imao upravo i to mišljenje i taj stav do pre neke 3-4 godine. Malo sam se zabrinuo bio, kažem, šta je bre ovo bre? Ove pesme koje imaju svoju težinu bre, svoj tekst, svoju melodiju jaku. Pevači koji su pevali, to bili su vrhunski, jedan put zapećak. Ali ništa izgleda nije večno, kao i moda. Veda, to su neke modifikacije, menja se sve i opet one prave stvari moraju da dođu na svoje mesto. Pa evo, ja mogu da kažem da sve što vredi, to i traje. Pesme koje su rađene pre 30-40 godina i dalje se pevaju. A sad ovo malo novo komponovano izađe danas, sutra, preko sutra već se zaboravlja i to više niko ne traži. Ja pesme
naših starih pevača, počevši od Šabana Šaulića, pa nadalje te pesme se i dan danas traže i pevaju, kao i stari filmovi, kao što je izlazi svašta nešto novo i to odgledaš sada i nikad više, a evo neko kad ti pusti Žiki dinastiju ili Bolji život ili neku seriju staru, ti dan danas to gledaš sa uživanjem. Yes. Tako da mislim da je to tako, tako u muzici. Je. A da bi čovek otpevao pesmu kako valja, mora da ima i prave majstore. I moram da pozdravim od ovogodišnjeg prijatelja, gospodina Ljubišu Mitrovića Tajsona, koji će večeras tebe pratiti sa našim dragim kolegom harmonikašem. I ono što mogu da kažem za Ljubišu, verujem da će se i ti složiti, to je čovek koji dugo godina traje. A zašto traje? Zbog toga upravo ono, da se nadovežemo našu priču od početka, zato što ima kvalitet i on se drži tog jednog istog pravca i prosto kod njega nema greške i zato ti puno hvala, moje i Tajsone, što postojiš i drago mi je što ćemo ovog čoveka predstaviti na pravi način. E sada, znaš što ljudi kažu? Ljudi kažu, ok, sve je to u redu, ajde vi pričate, ali ajmo i da potvrdimo sve ovo, je li tako? Ja moram samo da dodam, meni je posebno drago što je Tajson tu, jer se mi inače poznajemo preko 20 godina i moj neki početak kada sam pevao ono po kafanama i tako dalje, imao sam tu čast da me prati gospodin na klavijaturi, što je meni tada mnogo značilo. Kako da ne? Veliko, veliko, i zaista jedan veliki ime. Pozdrav za Nikolu. Veliko ime Lukića, naš. Inače našeg. Tako će ja pričati za Johnny-a za 20 tako godina, 30 je, tako ili je. Tako. Nije da naš Tyson mator, on je mlad krenuo, bre. On je u najboljim godinama. Ajde, dobro ti nama došao. Da nazdrijemo mi sa vinom i da zapevamo, jer pesma nas je održala, a pesma u Laganici pokazuje ko zna, a ko ne zna. A ko može, može, svakako naš gost večeras. Roki Begović, zato uživajte koliko i mi ovde u studiju. Dobro vam veče i neka pesma krene. Idemo, maestro. Veseljaci, to nam je u krvi, gde je pesma i veselje. Mi smo uvek prvi, gde je pesma i veselje. Mi smo uvek prvi. Otac, strici, ujaci, svi su veseljaci, ja naslednik roda se. Sam učiti od koga, otac, strici, ujaci, svi su veseljaci, ja naslednik roda svoga, imao sam učiti od koga. Ništa nam ne fali, zadnji dinar iz džepova, za pesmu bi dali. Zadnji dinar iz džepova, za pesmu bi dali. Otac, strici, ujaci, svi su veseljaci, ja naslednik. Sam učiti od koga, otac, strici, ujaci, svi su veseljaci, ja naslednik roda se voga, imao sam učiti od koga. Bravo, bravo, maestro, bravo, Roki. E, sada da upoznamo naše ljude, verovatno ljudi pitaju ko ovo peva? Ja pevam. Ali nije moja pesma, šalim se. Mislim, ja sam izvođač. Ja sam izvođač. Tako je. Tekst pesme i melodija je Dragan Jovanović Žoma, koji, nažalost, nije više među nama, od pre možda nepunih godinu dana.
studio Markaš i njegova ekipa Miloš Marković. Jedan veliki pozdrav za njega. Ali zaista pesma je i tekako pevljiva, namenska, ljudska i verujem da ti je donela mnogo uspeha. Jeste, jeste. Evo, moram da kažem da bukvalno svako veselje otpevam tu pesmu barem 2-3 puta. Čak često mi ljudi traže da otvorim program sa tom pesmom jer je to nekako je baš pravljena za veselje. Jeste, jeste, moj Roki. Inače, moram da kažem, dragi gledalci, da večeras ne bojim se nikoga. Zašto? Zato što je tamo za klavijaturama maestro Tyson, a pored mene sedi Roki. Ima li ko jači, molim vas? Ali, verujte mi, što se tiče jačine, verujem da su one prave emocije krenule ka vama i verujem ono što sam na samom početku emisije rekao za naše gosta Rokija Begovića, da se samo potvrđuje. I ono što je sad zanimljivo, ovo je, rekli smo, tvoja pesma, Bogu hvala, išla je kako valja, ide kako valja i ostaće kao deo večnosti, ubeđen sam kada je u pitanju naša narodna muzika. Ali također još jednom pesmu ćemo sada otpevati, a ona nosi naziv Kako mi je, tako mi je, jel da? Tako je, isto pesma koju ja izvodim. Pesmu je pisao, muziku i tekst naš kolega, pevač, moj kolega Milan Bošnjaković Bošnjak, veliki pozdrav za njega. Jedan izuzetno dobar pevač iz Valjeva i posle ostalo je muziku, ostalo je radio Boško Jovanović, inače naš dobar drug, tako da eto, uz njihovu pomoć i ta pesma je dobila onako pravi put i peva se na veseljima. Pa evo da, ajmo da otpevamo i nju. Kako mi je, tako mi je, ali ja sam ubeđen naši gledalci kako vreme prolazi kažu baš mi je bre lepo uz ovu ekipu večeras, zahvaljujući maestru Tysonu, Johnny-u i tebi Roki, a ja sam ovde da ovako nakrijem šešir i uživam kad imamo ovako kvalitetne goste. Kako mi je, tako mi je, lepo mi je. Laganica i Roki, idemo! Bravo, bravo, bravo. Inače, meni je cilj u emisiji Laganica da goste koji prvi put dođu u ovu emisiju, da našim gledalcima pored pevačke kvaliteta prikažem i one ljudske. Da malo možda uđem u neku privatnost ili intimu, ali jednostavno da ljudi steknu neku sliku kao, ajde kažemo, tebe, naše gosta, da steknu neku sliku ličnosti tvoje. I ono što sam ja saznao, moj Roki, ti si bre kao neki multipraktik.
pored pevanja, i to pevaš vrhunski, to su uverili naši gledalci večeras, ti imaš jedan sjajan zanat, čuo sam da si vrhunski automehaničar, je li to istina? Pa jeste, na neki način jeste. Ja sam inače, to mi je bila i želja nekako od malih nogu da budem automehaničar. Ali malo si spojio dva zanimanja koje nekako malo su nezgodna. Pa automehaničar mora, ako hoćeš da radiš kako valja, isprljaš ruke, je li tako? Zato sam... A onda uveć uzmeš mikrofon. Zato sam i batalio. Ne može, je li tako? Da. A sa rukavicama ne može da se radi, je li tako? Nema smisla. Nema smisla, tako. Pa jeste, ja sam jedno vreme malo i time se bavio, pa sam onda počeo malo ozbiljnije muzikom i nisam mogao nikako jedno i drugo da uskladim. Da, prosto nije spojio. Ali, eto, hvala Bogu, pa se i od muzike lepo živi i onda... Naravno. Dovoljno je jedan posao. Ali dobro, ako nekad, ne daj Bože, stane mi auto, mom također bratu Ljubiši, možda te pozovem ovako... Da guram, da. Zaboravio se. Da guram. Pa šta? Možemo i mi Ljubiša da guramo, je li tako? Da. Guram, turam, ali neće da uđe, moja noga u cipele tuđe, što bi rekli naši. E, dobro, ono što je još zanimljivo, ajde, kada smo već kod tebe, mlad si se ostvario i kao otac, kao suprug, je li tako? Tako je. I ne znam ko mi reče, kaže, pitaj Rokija, da došlo tako vreme. Imaš troje dece, je li tako? Da, i to sa jednom ženom? Sve sa istom ženom. Danas nije vajda moderno. Da. Evo kaže Tajson, to nije normalno danas. Uopšte nisam moderan. Da. Ali šta da radim? Šta da radim? Pa, kako dobro. Mi je, tako mi je. Lepo je, troje dece, je li planiraš još? Pa... Ako se desi, desi. Ja nisam planirao ni troje, pa su... pa sad ja i dalje ne planiram ništa. Tako je. Ako bude. Ono što možemo da planiramo, to je da isplaniramo kako će izgledati sat vremena u emisiji Laganica, a mi smo isplanirali da nam bude lepo, što i jeste, i da uživamo u pesmi našeg Rokija. Pa hoćemo onda sada nešto da zapevamo što nije, ajde kažemo, tvoje. Pa red bi bio. Hajde nešto zapevamo. Niđo nešto ti... Evo, Niđa šta kaže, Roki će da isprati. A mi ćemo svi zajedno da uživamo.
Ljudi, ja sam, ajde da iskoristim malu priliku, uz ovu pesmu mora da se popije dobro vince i mora nešto da se pojede. Ali šta primećujem, kako ovde gosti dođu, nekako se stide moj Roki, ja ne znam jesi ti neki gurman, šta si, nisi, kakva je situacija kod tebe, da li voliš da jedeš? Pa vidi se da nisi. Da nisi, da. Ali kažu nekako, kad se peva ne može da se jede, malo je nezgodno, je li tako? Pa šta znam, meni ne smeta. Pa evo, uzmi nešto ovako što se kaže, valja se malo onako, ovo je domaćinska kuća, Top TV. Ono, da čovjek proba, a moj Tyson, njemu je daleko malo, tako je. Ja znam, on se uvijek stidi, ali kad se ugasa kamere... Da, vidi se i po njemu. To ti kažem, da. Stidi čovjek ovako, da, mnogo. E sad samo još da naglasim, dragi naši gledalci, još jednu divnu stvar. Top televizija kao najgledanija muzička kablovska TV stanica dobila jednu sjajnu nagradu, u pitanju je Beogradski pobednik i nastavit ćemo ovim putem da prosto radimo one stvari koje vama kao, ajde da kažemo, ljubiteljima naše kuće najviše leže, a to je da prosto iznesemo mnoge muzičke emisije, pre svega ovako kultne emisije kao što je naša Laganica, na pravi način da vi uživate tamo i da svi zajedno na kraju kao satisfakciju dobijemo ovako jednu lepu nagradu. Jer prosto ne zaboravite, naglasit ću na samom kraju da može moj Roki lepo da pojede možda još neko parčence, da završimo ovu rečenicu, da smo mi jedina prava muzička televizija kada je u pitanju ovaj medijski prostor na ovim našim, ajde da kažemo, balkanskim meridijanima. Dakle, mi smo jedina prava muzička televizija i to smo potvrdili sa ovom nagradom. Roki, ali ti si jedan pravi čovek za ovu emisiju. Ja verujem da si na pravom mestu i kakav ti je ovako utisak ovde u ovom studiju, ovako i ovde kod nas na Top TV-u? Iskreno, ja sam i mislio tako i sada vidim da sam na pravom mestu. Svaka čast, mislim, od samog dočeka pa sve ostalo, vidi se da je prava televizija i da je to ono u stvari što meni treba da bi se lepo... Tako je. Ispromovisao. Da li se možeš da kažeš, na primjer, ono što sam ja zaključio, evo, naša Vanja, odavde organizatorka naša, kad si mi malo pre rekao, kaže, ja sam sasvim običan čovjek, živim neki normalan život, ali znaš šta je ona dodala? Nisi čuo to. Kaže, ali svi ga voli. Pa? Tako mi žena reče, majke. Da. Šta bi rekao ti na to? Da li možda treba budeš malo prodorniji? Da li možda treba budeš agresivniji? Da li možda... Znamo kakva je ovo estrada. Znamo da je sada to bara puna krokodila. Da li si doživeo te neke nepravde i kako reaguješ na tako nešto? Nepravde ima na svakom koraku. Ali iskreno nešto i ne obraćam pažnju puno. Nekako... Što bi rekli mladi, furam svoj fazon. Gledam svoja posla, to što smatram sebe normalnim čovekom. Mislim da je plus, ne stidim se toga. I šta sam hteo da kažem, sad mi je malo skrenuo. Hteo sam ti pitan da li možda si trebao da budeš agresivniji malo? E da, to što kažeš, možda bi trebao da budem ovako jednako. Ja drugačije ne znam. Ne znam, od ovoga niti bolje, niti gore. Znači, to je što je. E sad, kome se to dopada? Dopada, kome ne, opet... Naravno. Ukusi su različiti. Nekom se dopadneš kao pevač, pa te zbog toga pozove na veselje. Nekom se dopadneš kao čovek, kao ličnost. Pa toliko i ne sluša možda šta pevaš, nego jednostavno vizualno si onako prijatan. E, hoću on, deluje mi normalno. Ima tu svega. Znači, nije samo stvar u tome kako pevaš. Mislim, naravno, ti moraš da imaš taj kvalitet, dar od Boga da pevaš, da bi mogao da radiš taj posao. Ali su tu, svaka ptica peva svojim glasom, ukusi su različiti i samim tim je i publika isto različita. Neko voli Rokija, neko voli ovo. A dobro, da li si svestan kako vreme prolazi, stvarno si sve popularniji? Pa ja to ne mogu da vidim. Jer prosto to je zakon tržišta. Ljudi sa strane vide, da kažem eto kao, e, super, svaka ti čast, slušamo te, gledamo te, gde god odemo, ti si tu,
pričaju o tebi i slušaju tebe. E sad, ja to iskreno, ne znam, nešto, meni je to nekako, hajde da kažem, ne mu kažem, normalno mi ispašće malo glupo, nego ja to ne osjećam tako. Ja prosto mislim da se ništa nije promenilo. Dobro, takav ti je karakter, ali ono što možemo da potvrdimo, a to potvrđuješ večeras, pored kvalitetnog vokala, ti to prosto i znam i čuo sam od raznih ljudi na terenu. Ti stvarno kad odeš da radiš, ti radiš ljudski. Ne štediš sebe. Nikad. Ja mislim da je meni to i donelo najviše posla. To što ja kad odem, stvarno ja idem da radim. Ja to shvatam ozbiljno. Ja nisam otišao tamo da se zezam, nego da radim. Zato kažem, hoću u ovoj emisiji maksimalno da upoznam naše gledaoce sa tvojim karakterom, sa tvojom, da kažemo, ljudskosti i sa tvojim, pre svega, pevačkim kvalitetima. E, nadam se da sam uspeo kada je u pitanju tvoj karakter da objasnim neke stvari i da ljudi shvate ove tvoje reči, a sada ono što zaista sjajno radiš, a to je pesma, pa da čujemo šta je sad na redu. Johnny, šta ti kažeš? Sad Ljubiša Bjena. A sad Ljubiša, ajde. Dosta, sve mi beše malo, kao da mi od života još malo ostalo. Pevao sam nikad dosta, sve mi beše malo, kao da mi od života još malo ostalo. Nije bogat koji ima i nikom ne daje, koji daje narod kaže i Bog mu pomaže. Nije gazda koji ima i nikom ne daje, koji daje narod kaže i Bog mu pomaže. Bravo, svaka čast. Dragi gledaoci, verujem da uživate koliko i ja ovde u studiju televizije Top TV u kultnoj emisiji Laganica. Roki, pričali smo malo pre, tvoja popularnost je sve veća. Polako, ali sigurno i širi se van naših granica. Znam da si bio u raznim zemljama, ajde kažem, Austrija, Švajcarska i tako dalje, pa čuo sam čak da si bio i u Rumuniji. Jesam, više puta, ono. Kako tamo prolaze naše dvojke? Pa super, pa ozbiljno. Isto kao i ovde. Oni uživaju baš u tim pesmama, najviše. Najviše, tako. Čim su mene zvali, znači da to vola. Tako je, da. Ne mogu očekivati, ne spavaj mala moja muzika dok svira, ali tako, Roki. To ćemo u nekom drugom životu, ali za sad radimo ono što najbolje znamo. Niti ja očekujem, niti oni. Da. Kako je tamo situacija preko? Pa super je. Mislim, generalno, svede se sve to na isto. Nijanse su u pitanju. Nijanse, ili tako? Pa da. Ali generalno, lepo je malo otići, eto, čisto odeš negde, vidiš malo neke druge ljude, malo neke druge običaje, sve to slično, ali malo drugačije. Ali, eto, kaži mi ovako, evo, nažalost, Tyson moj, sledeći put ima da ga ozvučim. Zanima me ovako jedna isto situacija. 2019. godine bila korona.
onda krenuli ovi svetski ratovi i tako dalje, ekonomske krize i to sve. Šta misliš ti ovako, tvoje neko mišljenje, ti stalno na terenu? Kako se narod bori sa duhom? Mi znamo da ovaj naš narod, s ovih prostora, voli bre pesmu, voli sve to. Ali ovaj tempo života nekako čini svoje. Kako tebi to izgleda slika sa terena, Ruki? Pa, nije uticalo to na muziku i na veselja. Koliko god da je teško ili ne znam... Jer to su bile stvarno velike stvari, velike udarci, generalno. Ja kažem, jeste to bilo ono jedno vreme da nije moglo da se radi, da nisu se pravila veselja i sve to. Ali zato kad su pustili, onda je to toliko krenulo... Onda narod ko pušten slanca keri, ili tako? E, baš. Da. Znači i dalje misliš da ovdje na ovim našim prostorima ima duha, ima volje, ima želje za pesmom, za veseljem? Da. I ne postoji kraj. Više, ono da kažeš da je negde ovdje bolje, ovdje lošije, sada je, barem moj utisak i moje mišljenje, svuda lepo, svuda je veselo, ljudi jedva čekaju da dan tog veselja, da se provesele, tako da, stvarno, što se toga tiče, smo narod za svaku pohvalu. Za svaku pohvalu. Da. Još kad imamo kvalitetne vokalne soliste, kao što je naš Ruki Begović, i kvalitetne muzičare, onda nam ostaje samo da još jedan put nazdravimo na ovom divnom susretu i druženju i da zapevamo. A šta ćemo sada zapevati? Ko kreće? Da li Johnny ili moj Tyson? Ipak Johnny kaže, sad ćemo... Moj Roki, čujem da imaš jedno lepo iznenađenje za sve gledalce i za mene ovdje. O čemu se zapravo radi? Pa radi se o tome da ću sada da vam predstavim mog dragog kolegu Milana, mog kolegu pevača. Izvolite Milanče. Aj Milanče, drago mi je, drago mi je. Što nas je više, to bolje poštovanje. Evo, izvolite, sedite ovdje. Izvoli, brate. Milanče, jeste gledali emisiju i kako vam izgleda ovo ovdje druženje sa našim Rokijem, sa Tysonom i sa Johnnyjem? Odlično. Pre svega da vas pozdravim, dobro došli u Laganicu, čuli ste za Laganicu, čuli ste kakva je ovdje atmosfera i ono što je meni bitno, evo sad malo i vas da upoznamo, čujem da dolazite iz Smedereva. Tako je. Tamo ste rođeni, živite ili kako? Da, tu ste starosedelac. Starosedelac, tako. Malo više žica oko sebe. Aha, dobro. Ono što je zanimljivo, kada su u pitanju moji gosti nekako krenu kasnije da budu vokalni solisti, ali svi su je u detinjstvu družili sa harmonikom. Pa da li ste i vi to radili? Pa jesam, boga mi, 96-7. krenuo sam. Sa harmonikom, je li tako? I kada smo ostavili harmoniku, a uzeli mikrofon? Pa nismo je ostavili, tu je uvek, uvek je kući za tako neka veselja. Aha. Malo i klavature, znači ja isto sviram i pevam, tako. Epo, malo više sad i pevanje, pola. Sjajno. Milan, dakle, reći ćemo još jedan put, Dodić. A što se tiče prve pesme, šta smo, kada smo snimili prvi put nešto i to? 2012. Nešo Derković je radio u Požarcu. Dobro. Tamo smo radili. Aha. Prvi album 2015. je izdat u Sezamu. U Sezamu, da, tako, dobro. I posle smo u Renome izdali 2020. maxi single. Aha, maxi single. Tako je, znači 12 pesama plus 3 smo uradili. Sjajno, sjajno. Počnemo da čujemo ovako, da se upoznamo i sa vama i vašim kvalitetima. Evo, Rokijeve kvalitete smo upoznali družeći se u današnjem večerašnjem izdanju emisije Laganica. Šta ćemo sada čuti od vas? Pa čućemo Mezimica, prava dvojka, Novica Nikolić Patrol. Još jedna dvojkica. Šta ti kažeš, Rokije moji? Skidam kapu. U muzici dvojka je prava stvar. U životu ne valja kad ti snajka kaže dvojka si, je li tako? Dvojka, samo u muzici dobra, svuda. Svuda, da. A da potvrdimo da je dobra, evo sada ćete čuti jednu divnu pesmu, Mezimica, u režiji vašeg i našeg, sada već možemo slobodno kažemo, gosta koji je ovdje zaista se spojio s ovom atmosferom, našeg gosta Milana Dodića. Idemo, Mezimica. Nekad bila puno leta.
život na srećo, ostala si danas, prijatelje naše, ti si okupila. Sviraj, sviraj, harmoniko, violino, štima i žice, svo bogatstvo potrošit ću na rođendan mezimice. Odjekuju zvuci trube, ko u guči veselo je, punoletstvo danas slavi, jedinica zlato moje. Spletene kose, čitala je poruku u buketu ruža, nek dugo mirišu i nek sreću nose. Sviraj, sviraj, harmoniko, violino, štima i žice, svo bogatstvo potrošit ću na rođendan mezimice. Odjekuju zvuci trube, ko u guči veselo je, punoletstvo danas slavi, jedinica zlato moje. Čaša za čašom crvenoga vina, u rukama tvojih veselih drugara, muzikom i pesmom ispisuju slova, na posljednjoj strani đačkog spomenara. Sviraj, sviraj, harmoniko, violino, štima i žice, svo bogatstvo potrošit ću na rođendan mezimice. Odjekuju zvuci trube, ide moja pesma draga, za rođendan nek svi čuju, sve odavde dočeka. Svaka čast, čućemo malo kasnije i još jednu tvoju numeru. Ono što mogu da kažem, večeras dva gosta, evo sada tu je i Milanče, ali festival sjajnih, sjajnih narodnih numera. I nastavit ćemo tako u tom ritmu, jer kako kaže moj također dragi gost Roki, on čovjek ne želi, niti hoće nešto drugačije, je li tako? Normalno. Nećeš da menjaš stil i tako dalje, na primjer ono, to si što jesi, jel da? Normalno, stvar izbora, svako ima pravo. I nadam se da ćemo nastaviti sa upravo ovakvim melodijama i u nastavku emisije Laganica, kao što reče i Milan malo pre u pesmi, kao u Guči, jel tako? Nek se čuje i nek se zna. E, tako je, tako je. To je bitno. Od Guče do Čikaga. To je bitno, od Guče do Čikaga. Milanče, i tebe da upitam, da kažemo ovako, neki planovi, nešto. Čujem da je i taj onaj požarevački festival postao sve aktuelniji, da si se tu prijavio, je li tako? Da, jeste, početkom maja, bit će Vila Jelena, to, bit će tu prisutno. A ovako, koji, da kažemo sada, znamo kakvi su nekad bili i festivali, znamo kakav je nekad bio i Sabor, i Posela, i tako dalje. Je li ima sad nešto što tebe zanima ovako da učestvuješ, Roki? Pa iskreno, volio bi da budem deo nekog Sabora, festivala i radim na tome kad budem imao neku pesmu koja smatram da će biti za to, prijavit ću se.
A kada smo k tih pesama, je li ima nešto ovako zanimljivo, ono što toliko puta naglašavam, pa ću to naglasiti i večeras u emisiji. To je prosto kao kada upoznaš neku ženu, pa krenu oni leptirići u stomaku, pa krene onaj fluid između tebe i nje i tako dalje. Ili ima to danas, kažu da je stvarno manjak kvalitetnih numera, tekstova i tako dalje. Pa jeste, mnogo ranije to nekako čini mi se bilo mnogo dostupnije da naiđeš na neku dobru pesmu, na neki dobar tekst. Evo, kao što je sada ova pesma. Da, Benzinica našeg Milančeta, eto, da. To je svaka čast, znači i ko je pisao i ko je radio. Ali nađe se još uvek. Nađe se još pa je tebe nešto ovako dirnilo sada, onako dotaklo što se kaže, probudilo te leptiriće u stomaku? Da. Evo, ja iskreno radim na tom i sada sam u fazi, evo, treba da otpevam još par nekih pesama, da kompletiram to što sam započeo. Ima tu dosta lepih, kvalitetnih dvojki koje su sve... Ali ideš mi kao kiša oko Kragujevca, ništa konkretno, da mi kažeš. Pa, ima, ili ima već ima ili će biti, definitivno. Nešto je završeno, nešto će biti u skorije vreme. Onda planiram tako da kompletiram, da napravim jedan CD, da izdam i da, znaš, jer imam već dosta nekih pesama urađenih i šteta bi bilo, eto, da to... Znači, tu se moj Roki krije taj, da je tako? Da se ne udari pečat jedan, eto, čisto... Radim na tome da kažem, ajde, svako od nas je, i ovi najpoznatiji pevači su... počeli tako što su pevali nekad negde u nekoj kafani tuđe pesme. Tako je. Svojih starih kolega. I ja sam se na neki način tako, eto, da kažem, proslavio pevajući te pesme. Ali sam sada, ono, što se kaže, radim nešto svoje i forsirat ću tu priču. Pa eto, možda dođe dan kada će mlađe kolege da pevaju te neke moje pesme. I da oni sebi grade put na takav način. Roki Balboa, dragi gledalci, stigao je do 6. nastavka. A naš Roki Begović planira CD sa 12 onako pesama nastavka. Duplo jače nego Balboa. 12 runda. Tako je. Ajmo nešto da zapevamo onda, Roki, u to ime. Evo, Tysonu već igraju prstići. Ej, nema šta. Da čujemo šta je... Cupka, tako je, da. Tako je, baš kao u pesmi, ovi naši majstori tamo sviraju opasno. Pa nema ljudi, bez alata nema ni zanata, to je staro pravilo. Muzičar bez pevača ne može, pevač bez muzičara ne može, a kada se napravi ovako dobitna kombinacija, onda sve izlazi sjajno i bajno. Milanče, si ti prilagodio malo ovde sad na studio, jesi? Vidim, lepo si odmah zapevao, krenula je pesma. I ono što, ajde kažemo, da i tebe naši gledalci upoznaju, ono što je takođe bitno je da čujemo i tvoje neke planove ovako. Evo, čuli smo šta kaže Roki kada su njegovi planovi u pitanju. Pa imam ja dosta nekih novih pesama koje bi u planu da radim. Tešo Mrković imam u planu već neke dobre isto dvojke. Dvojke. Pošto sam isto zastupljen tako u slobarskim i tezgaroškim. Tako namenske te dobre isto prave i dobre pesme. E, dobro, kakva je situacija tamo, na primjer, rekao si, taj Požarevački kraj, Vlaški kraj, kako tamo narod uživa uz dvojke i to? Pa dobro, ima dosta kola uz pesmi, Žagubica tamo, pričam, Petrovac i... Jel to je već i onaj kraj Kučevo i tako dalje, jel tako, da? Da, da. Aha, pa da, lepo, lepo. Pa evo, malo pre i Roki komentarisao, pričali smo malo o koroni, pričali smo o ovim turbulencijama svetskim, ekonomskim krizama, ratovima i tako dalje, pa pitam njega da li sve to utiče na naroda, na duh naroda ovako, ali Roki kaže, evo, ne znam, tvoje mišljenje neko, da ovde narod na ovim prostorima voli pesmu, voli veselje i da toliko ne utiče sve ovo što se dešava oko nas. Pa da, narodu treba da nametneš to što oni vole, znači taj stil to voli, znači to je to, nema šta. I onda nema greške, ali tako? Nema greške pesma. E, dobro. Ajmo da čujemo onda i ovu pesmu koju je pisao, ti ćeš mi reći koja, ja ću ga kažem, Lutaj srce moje. Pa da, to je rađeno u stilu Južnog vetra, Nermin Nerko Mušića ga pozdravljamo putem. Nermin iz Tuzle? Da, iz Živinice, da. Aha, dobro, dobro. NN studio. Sjajno. Čuveni, tako. Sjajno, sjajno. Očigledno,
kako tu smo tri, da, tu smo tri pesme radili, Boga mi malo... I zadovoljni si sa radnjom, je li tako? Da, da. Ajmo da čujemo onda kako to zvuči, ako se slažeš. Ajmo da čujemo. Evo, naš Roki ti je dao mikrofon, Tyson i Johnny su spremni, pa ajmo da uživamo uz numeru Lutaj srce moje. Bravo, bravo,
bravo! Milan Dodić, Dode, je li tako? Da dodamo Dode? Da. E, dobro, dobro. Milan Dodić, Dode. Ili da ovdje, najbolje ovako sada, pošto smo već onako ušli u ovu atmosferu laganice, ovdje smo svi prijatelji, tako. Onda samo kažemo Dode, je li tako? E, tako. Dode, znači luta i srce moje, a kombinacija crna kosa i zelene oči. To veličanstvo žena. Koliko nam u životu bude inspiracija, toliko i bude problema, ali bez njih također, kao što smo rekli, ne može se niti treba da bude. Ono što također ne može se, to je da probijamo neke termine ove emisije i ono što mogu da zaključim kada su kvalitetni gosti, da onda vreme prosto proleti. Zaista smo uživali u ovom festivalu divnih dvojki koje smo imali prilike da čujemo pre svega od tebe. Roki, pokazao si ono što sam rekao kada si ti u pitanju na samom početku, da si zaista kvalitetan čovjek, da si vrstan umetnik i da ta popularnost koja se širi prosto ne samo ovdje kod nas, nego Boga mi van naših granica, zaslužuje to ono što si i rekao, da će uskoro biti jedan kompletan CD. To si ti zaslužio, zaslužili su svi ljudi koji tebe obožavaju. Dode, i tebe smo upoznali i očekujemo da također napravimo jednu emisiju ovdje zajedno, da pokažemo još više tvojih kvaliteta. A što se tiče kvaliteta mog dragog dugogodišnjeg prijatelja, gospodina Ljubiše Mitrovića Tajsona i Johnija, to ste imali prilike da se uverite, tu već nema diskusije, je li tako? Samo nastavite tako, ljudi moji, jer upravo bez ovakve vrste muzike i bez ovakvih, da kažemo, emisija, nećemo sačuvati ono što je vredno na ovim našim prostorima, to je kvalitetna narodna muzika, tradicija i ti koreni. Evo ono što je zanimljivo za sam kraj, po još jedno pitanje. Svi ste kao mali krenuli da pevate, da prosto imate taj neki instrument, da li je to harmonika, nebitno, ali imali ste dodira sa muzikom. Evo prvo tebe da pitam, Roki, da li je to nešto nasledno ili nije, ili prosto tako se desilo? Nije nasledno. Eto, desilo se tako, ja sam od malih nogu volao muziku i volao harmoniku. Aha. I počeo sam da sviram sa svojih 6 godina. I naravno, i dan danas imam harmoniku, nisam baš tako često u prilici da uzmem da sviram, ali i dalje volim, to je za mene najlepši instrument. I kad u vreme, baš kad sam trebao možda da krenem malo ozbiljnije da se bavim sviranjem, ja sam počeo da pevam i onda sam zbog toga to malo i zapostavio, ali dobro. I na kraju ta harmonika ostade kao moje pevanje u kupatilu kad sam sam. I eto, tako i ti, ona mala. Ali dobro, zato pokazuješ ono što najbolje znaš. Dode, kako je bila situacija kod tebe kad si bio mali? Pa ja sam tako kraj malih ekrana pokazivao neke ovako svoje. I to je moja majka zapazila i kupila mi tu prvu harmoniku, one zelene, one male. Aha. I tako je to krenulo. Samo ti si od te male stigao do ove velike. Ali u međuvremenu otac mi je bio muzičar. Otac mi je bio muzičar već. Aha, bio. Da. Znači, ipak genetika ima veze. Da, 40 i nešto godine i tako uz njega sam malo to druženje sa kolegama, to mi je interesilo, dođu pa ta druženja. I tako sam malo po malo učio pivo to od pravih pevača, da kažem neki. Da, sjajno. I to ste pokazali večeras. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali koliko i mi ovdje u studiju. Hvala vam, ljudi moji. Hvala Tajsone, hvala Johnny. Hvala Milanče, tebe smo upoznali, ipak danas si mnogo više radio, ajde da kažemo po znacima navoda radio, ali pokazao svoje vrhunsko znanje. Roki, puno tebi hvala i ovo neka bude ovo lepo druženje, samo uvod za naredna gostovanja i za naredne emisije, jer ova emisija polako postaje kultna, sve se više gleda, svi imamo više komentara na vaše pevanje, jer narod ne možete prevariti, znaju kada je uživo i znaju zašto baš gledaju ovu emisiju. Zbog toga, puno vam hvala još jedan put vama, dragi gledalci, zakazujemo naredno druženje već sljedeće nedelje, a za sam kraj Roki će da odabere neku pesmu sa kojom ćemo završiti još jedno divno druženje ispunjeno pravim, istinskim muzičkim emocijama. Vidimo se, do narednog gledanja, Roki, da zapevamo za kraj. Hvala puno, veliki pozdrav. Thank you.
vidimo se, sve najbolje i prijatno. Laga, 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 laganica, da pevamo i pijemo naša pića. Laga, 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 lagano, haj zapevaj s nama moje maleno. Laga, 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 laganica, da pevamo i pijemo naša pića. Laga, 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 laga.